izborni uslovi su katastrofalni. Mislim, kompletna kampanja vlasti je danas odvrati od izbora i da izazovu bojkot. Ono kao što sam i rekao u ovoj emisiji koju sam gostovao sada, naš najveći cilj je motivisati ljude da izađu na izbore i naterati sve kandidate opozicije i vlasti da snose odgovornost za svoju kandidaturu.